Dalila Dragojević je neko ko mnogo voli životinje, a zajedno sa svojim mužem Dejanom vlasnica je preslatkog pomeranca. Ipak reklo bi se da sa njim ponekad ima i slatke muke. Kučence ju je očigledno izgrebalo ili možda malo i gricnulo, ali Dalili to ne smeta. Najslađi ožiljci napisala je Dalila uz objavu njene ruke, koja je cela bila izgrebana, dok je mazila svog pomeranca. Sigurni smo da je mnogim ljubiteljima životinja ovo čak i simpatično i da neće ostati ravnodušni na njenu objavu. Za još vesti o zadrugarima pratite kanal Centar dešavanja.